Mama Džehva je ušla u Belu kuću i krenula u obilazak imanja sa ovonedeljnim vođom Anjom Todorović. Goca je od starta bila iznervirana kada je videla kuhinju. Šta je bre ovo, kako vas nije sramota, sve ostavljate prljavo, vikala je Džehva. Pogledaj kupatilo, kovo treba da čisti, moja pokojna majka, upitala je Goca. Kada je videla spavaću sobu i razbacane stvari, Goca je rekla da će nastati haos na sastanku. Pogledajte ovo ovde, ovu radionicu, rekla je Goca, a onda joj je Anja rekla da samo Milica Kemes to sređuje.